Ah, pensava que tinha criado um tchau logo. Tchau, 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 vlogger. Ćao, svima! Ćao! Tači i ja snimamo live, Milica je kod doktora i to je Milan. Ovaj, on je tu umjesto Milice, ali niko ne može da zameni Milicu. On traži ženu. Ups, izvinjala. On traži sad ženu na live-u. Uslovi su 9 plus godina. Hello! Yeah, hi! Gde ste drugarice? Hi! Evo nas drugarice. Ja sam upravo dostigla 28.000 i pošizala sam. Vidite ko se vratio. Mica nam se vratila! Imate reakciju kako je Mila stigla do 28.000. Ali ona, kad ćeš ti da staviš? Kad dođeš kući? Pošto nemam nijedan normalan editor, ono, preko telefona, tako da. Da, mi smo spremne, ići ćemo ranije da bi išlo da jedemo. Moja kosa je sada užasna, ali držala sam je punđi cijel dan, kao, ali nije uspjelo ništa. Tako da, da, ja sam sad mnogo srećna. I gdje se šminkaš? Gdje se šminkaš? Ko? Ti? Pa pogledaj. Ja sam iskratila. Molim, našminkala si se? Da. Pa ovo je moja šminka. Njih dve jede su stvarno gladne. Mi smo dok lažavamo našu glad. Mi smo ready u svakom slučaju. Idemo par sati ranije, nema veze. I da, to je to što se dešava. I onda se čujemo posle. Ako se nešto desi zabavno, onda da. Mi smo stigli u Mek i sad jedemo. Niste normalne. Dali smo i sve. Pokrila sam velike, velike pomfrite. Ona meni dala još dva srednja. Meni se ja smo pojela. To jest ja sam pojela. Mene se sad, boli me, usne me peku od ovoga. Od soli. Igramo igru smejanja. Ona je ko boli jelica. A neko prvi pre... Možeš onako normalno lagano? Ne, tako, moj još. A neko prvi prestane da se smeje. Ovaj... Ona mora da odbije svog jednog fana za slikanje. Mi smo izašli iz Meka, jer me drugi istripovao da pada kiša, napolju je čisto. Mi smo došli fazon pola sata ranije, a Nenad i Zije se ne javljaju. Ali meni glupo da ih zovem, nema, ja zovit ćemo da izbacimo. I u svakom slučaju mi smo došli. Ali nam je glupo da idemo sami, tako da ćemo mi malo pravo da... To jest idemo sad lijevo, da se negde zaštekamo, jer ćemo posle da dođemo kao surprise, razumiješ, a? Mažite vlogu. Mašamo vlogu. Ono. Vete da kažete nešto, neko očekivanje. Očekivanje neću. Ti? U očekivanje. Ćao. Ćao, mašite vlogu. Da, mi smo došli na meetup i ja se osjećam jako čudno ovde. Ja sam ukrala kameru, sviđa mi se ovo. Da. Ja sam dobila mnogo poklona i osjećam se kao da je moj. Mašite! Mašimo! Kako je slatko ovo. Dobila sam više poklona nego za svoj meetup. Ali nema veze, prihvatamo sve. Ali nema potrebe da kupujete ništa. Možete da pitate bilo kog youtubera. Tako, ne mora da idem. Nema potrebe. Ćao! Kako se zoveš? Jana. Ćao, Jana. Zapratite na Instagram. Kako se zoveš na Instagramu? Jana, a.04. Janu.04 zovite. Janu.04. Mašite za vlog. Ajde, budite. Mašim za vlog. Pa, vidite kada sam našla. To je ona devojčica u kojim svakom videu pričam. Što je napravila moju stranicu. To je ona. To je ona. Da, vas imate istu majicu. To je ona nosi, te Milice nosila na njenu mi tako. Zašite svi. Osjećam se kao da mi je rođendan. Osjećam se kao da mi je rođendan. Doći više ljudi, jer mi nije verova. Pozdrav, Vuče. Pozdrav. Mašite vlogu, vlogu mašite. Ćao, vlože. Ćao, vlože. Vlogu. Vlože. Whiskier. Ćao. Znači, subscribe, koliko ste, koliko ste platili da dođe na meetup? Da, platili ste. Nisu me ništa. To su komentarisali. Kao, koliko ste platili? Da, koliko ste. Evo, ja sam je platila. Kao, koliko ste platili? Puno, puno sam je platila. I kameru sam dobila na poklon. Da. Prodali. Prodali. Nije htjela da dođe. Tako je. Fan ovdje. Ćao, ja volim Mila. Volim ja tebe puno. Gde mi idemo? U Mek idemo. Da jedemo. Da jedemo. Da pijemo. Da piškimo. Da kakimo. Neću dalje. Neću dalje. E, sada će da padne nešto i on ima gol s kosu. Da će da padne nešto, pazi, pa da će nešto da padne sa neba, nešto čudno jako. Da. Evo ljudi, u Meku smo i ja sam dobio ovo ovako, neću da se kuće se. Ja sam dobio ovo ovako zato što je Anastazija uzela moje, no je Anastazija tamo. Marko,
Marko Mahni. To vam je Marko Panić, zapratite ga na YouTube-u, Marko Panić. Ne znam, vidjet ću na slici, eno, tamo mi se puni baterija. Mene si zapravo, sub za sub, ljudi, Milice Kanić. Čekaj, pomeri kaću, eno, tamo se puni baterija, ako ne vidite. I sad smo jedemo da odmaramo. Ne radi slamčica. Sad čekaj, i pogledajte nebo. Nadamo se će prera ako prestane, ali cool maska. I kad prestane, onda ću... E, tako. Eto da se vidi Milan. I kad prestane, onda ćemo da idemo do šetnje. Walking around. Kališo. Da, nadam se da će prestati. Zato imamo Coca-Cola. Koji si se drugari? Ćao drugari! Ćao si. Ćao drugari! Ti što jedeš? A dobro, ja sam jela pre. Ja sam jela pre. Tamo je zvijena. Ljudi, pogledajte naš novi video. Sad sam htjela da kažem... komentarima. Sad sam htjela da kažem nešto Nemanja, ali znam da on neće ostati do kraja klipa. Ajde. Jebate, 330 komentara. A ubrat. Anastazija, puno 330 komentara na nam. Ono pa sve hejtuje da nije. Ne, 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 opera malo. Aj, si zija. Nemo ni jedan hejtuje. Ovo je slatko. Ja bi ti tu pojela za 2 minuta čovječe. Jedna što su uživa se. Uživa si se. Minad forever. Ja preuzimam. Jo, ostalo mi je poljubić. Slušajte me. Mila je moja. Drugarica. Mati, me opusti se tu njako ljudim ovdje. Što me briga? Ovo je prazno. Papila sam dva džusa. Mila je moja drugarica. I ja nju mnogo volim. Vidite što sam dobila na meetupu, ovo na ruku. Ovo je skurač. Znam. I Mila je moja drugarica. I ja Milu mnogo. I ja Milu mnogo volim. I ja želim da Mila ovo ubaci u vlog. Jer ako Mila ovo ne bude ubrao... Ubacila vlog, ja ću da se navljutim na nju, jer ako bude ona umrla, ja ću da sahranim. Ja mi je rođendan. Juče. Da što si mi čestitali stvarno rođendan? Snima mene, veš. Ja sam kuca sa snepa. Pas. Pas. Kjerovi. Evoj. Danas nam je div. Stani ga. Stani ga. Zašto tako držiš čudno? A zato što sam ga pogrešno krenula. Zašto se držiš od mene? Čekaj da pređem na ovu stranu, malo lakše. Ja bi se učinila. Kreni! Uzme ih za to. To je vloger. Sad imamo dupli vlog. Srpski vloger. Kao Jana i Marija, dupli vlog. Samo što je ovo više goals. Da, i to je Minat. Još te goals. Wow. Ej, da sam i dalje. Ja sam. Evo ovako, ljudi. Mi smo izašli iz Meka. Nadam se neću imati copyright, da je mu se nećeš. A gdje idemo? Izašli smo. Vamo gore. Mi tapa. Vidite da smo i dalje obučeni, upravo smo ušli u moju salu i ja sam odlučila da vam otvorim poklone. Da, dobila sam puno poklona, osjećala sam se kao da mi je rođendan, ali nije i povukla sam akcenat. Banana! Koja je najveća i koju nisam mogla prebaciti u drugu, jer... Huj ida! Ovako, ova olovka je od neke... Jedna devojčica ne ogaze i nju neću koristiti, već ostavim u kutiju memorije. I piše sweet love, please always know that... that I love you more than anything else in the world. Slatko. To, sve to je lak. Ono je postoji, wow. Čekaj, sad ćemo ovo. Baby lips. Wow. Ima što je? Ne. Wow. Šta je ovo? Rose and gold matte lipstick crayon. Wow, kako dobar. Ljubo moriš. Da. Ajde. Ođe i ja. I kartica. U kojoj piše svašta, to ću sada... E, i pozdrav za Taru. Čekaj, pa to je Tara. Pa to je Tara! Pa ja znam Taru! Čekaj. Ovo ću pročitati, samo sekund. Znači grmi napolju svima. E, da, ovo je poklončić. Šta piše? Fashion made it Swarovski elements. Da vidi. Oh my... To je skupo. Fucking god. Pa što je lijepo? Oh my fucker. Nemoj krenuti, pomoriš.
opet sam gledala biti. Evo mi sad kamere. Jo, bože, brate, ja sam povukla na ovaj akcenat. Ovo častitku ću da pročitam obavezno. Od stare. Hoj. Onda imamo teglicu. Od... Nije imamo teglište, da rekla Marija. Anonimusa. Brato, piše unutra. Otvori. Opa. Za Milu. Milu. Ajmo da vidim što ćeš. Za Milu, dobro. Hvala. Tegli, imaš dosta jezika, volim te, imaš još po nešto. Joj. Oh my god. Kako divna crta, bože. To je moja slika na Instagramu. Moja sočilak. Moram i ovo da pokažem. A ovdje piše Minat forever. Tako. Ok, ne vidi se, ali nema veze. Ovdje piše ne mizili coka, forever. Sve je forever. Ja sam da neće da stoji. O, palo je. Ovo ću da sačuvam ovako da bi mogla da zalepim. Ja sam dobila ovaj piše nešto slavno. Ovdje piše ovako. Od te i Aleksandra. Hvala za te i Aleksandra. Havajski. I aloha i oku. Sad sve da pročitam, ali pročitat ću, obećavam. Najbolja gimnastičarka. Na jezicima ću da pročitam i poslaću nekome. E, imamo pismo koje ću otvoriti. Ako neka bombona. Ako neka narukvica, oduševit ću se. Oh, narukvica! Joj, kako se stavlja? Aha, mogu da stavim, mogu. Wow, što je lijepo! I dobila sam, šta je ovo, srculence. Slađamo. Da? Da. Pa to je kao zadržanje nešto. Da. Kako je to slat, možda biš na očer u tome. Ima nešto unutra. A dobro, možda biš nešto slat. Hoj! Šta je to? Lakovi i lak i... Što lijepa boja, zelena. A ja ne znam šta je ovo. Da vidim. Lupa. Jeste, to je kao ovaj shadow. Ima slatko. Pozdrav za Janu. E, to je ono što ima stranicu. Da, da, da. E, da, ne mizili coka. Svi zapratite. Svi zapratite stranicu ne mizili coka, donje crta fan page. I Jana sa 3A.04. Ne mogu da verujem da je ona 2004. Izgleda mnogo starije. Zatim imamo još jednu teglu gdje je YouTube nacrtan i piše za Milu. Ja, što je lijepo! Opa! Huj, šta je ovo? Like. Like, i za tebe. Oš, ko zna što sve ovdje piše? Čitaj, baš je slatko. Ne snimaš dosadne videe i odjeći još minci i tako dalje. Ne snimaš dosadne video, odeći, šminci i tako dalje, valjda? Ako nije, ups. Još jedna narukvica! Hoći povrće! Wow. Sam mogla polepim po sobi. I otkirići! Hoći otkirići, vidim, ajoj! Ovo... Bombone imamo! Bombone, daći... Pogledajte vi ovo! Daj, kako je to sa... To je sve vezano jedno po jedno. Da. To je tragedija da otvoriš. Tragedija da otvoriš. Daj mi jedan. Hvala. Blagoslovio Bog ovo koji je ovo. Svaka ti čast, to je pažnje. To ne treba, mislim ono, to je pažnje. I imamo ovako. Slatku kucu. Koja je savršena. Remeka. Od Natalije. Zatim imamo, uhu. Društvena, duhovita, iskrena, kreativna, lijepa, pametna i spretna Mila Antonović od... od mene. Od tebe. Hvala tebe i... Ajmo to izgleda ovako. Oj, pismo u pismu, to nisam vidjela. 9.24, to je bilo na jutro. Kako je to? 7.24. Pred meetup. Da, tako da ovo je pisano pred meetup. Prijemni korisnika, ja sam još malo stresna zbog tebe, ali... Iako zaslužuješ mnogo više. Ako želiš mene u videu, zovem se Jana. Ovako piše, za najbolju youtuberku na svijetu. Moja Mila je jako mila. Aha, mislim to Mila, verovatno, no? I inspiriše, L lepša i A aktivna. Antonović, A Anđeo, N najbolja, T tu je za sve, O omiljena, N najlepša, O otmena, V voljena, XOXOXO, dobro, I invativna.
Ok? I c'è ciupica. U slučaju, hvala svima na svemu. I nije trebalo uopšte da ništa kupujete. I to, stvarno, znači ovo. Ovo, narukvica, ovo, znači sve, ovo. Sve, znači i od Tare naravno, znači ne, želim da kažem da su me svi pitali kao ti Taru tu jedino gotiviš i to. Ne, ja gotivim sve, ali Taru gotivim zato što mi je jednostavno najaktivnija od svih i da, znate. Među prvim fanpage-ovima, ali onim koji je i dan danas aktivno, neki fanpage-ovi su napravljeni da bi ih zapratila i to, ali ja to otpratim, samo da znate, jer ono, drago mi je da imam fanpage-ove i to, fanpage-ove. Ali u drugom slučaju, ako želite samo da vas zapratim i to, i da postavite tri slike, i to je u redu skroz, ali ono čemu, novi profil. Ma, ovdje je haos veliki, sad ću da vam pokazati. Hashtag goals! Ja se ne radim. Ok. A mi smo kurce, to nije to. Hi, Slepi! Svako, mogao bi nešto tamo. Pevač. Ne možeš da sediš sam na ovom. Ne.